Livije, da se sa Marijanom takmičim koja će više da skupi novčanica po 10 dinara i naravno da se razumemo, ne gledam ja ljude kroz novac, daleko od toga. Daleko od toga, ne gledam ljude kroz novac, već kakva je osoba i kakva je prema meni. I ako nekog poštujem, i ako polazim od sebe da bih ja njemu dala najveći budžet, jer je tu krevet pored kreveta, pričali smo cijele nedelje, isto to očekujem da se i meni vrati. Znači, uopšte u parama nije problem, nego u principu i samim tim što sam u drugom stanju, bez obzira da li ja bila sa nekim u dobrim odnosima ili ne, kada bih bila vođa, kada bi neko bio u drugom stanju, uvek bi od mene imao najveći budžet. Iz poštovanja, meni se sve živo kad će jede, znači pomoranđe, banane, jagode, jabuke, slatkiši, slano, sokovi, znači da me pita čovjek šta mi se ne jede, ja ne bih znala da kažem šta mi se ne jede, sve volim, jer to samo iz tog razloga sam odreagovala malo burnije, ali nisto tako misle koji su očekivali veći budžet, pa prećute. Ja ono što imam kažem, bez obzira da li će neko da me osudi, da li će da kaže da sam alava na novac ili ne, ja opet kažem, ne gledam ljudi kroz novac, ali me je povredio gesta. A ovde, poštovanje možeš da dokažeš tebi, dragim ljudima, samo kroz taj novac. Nikako drugačije. Znači, ovde nemaš ni cvećaru, nemaš ni parfumeriju, nemaš ni...